Vidu da se sakrvo oduševi, poklonio bi im isto i jednog psića, malog, slatkog, da im nadomesti vreme kad ja nisam tu, da bude tu uz njih, da im pruža ljubav. Tako da, eto, poklonio bi im još novo, pa poklonio bi im i, ne znam, lisice jedne. Lisice? Šta će im lisice? Tako je, da se noću vezuju. Stvarno? I kad Janili u svađi sa Janjušem, da ga samo veži i da ga ne puštam. Zanimljivo. Znači ti već pogledaš nešto da im brak bude maštovit i da uvek bude onako... Pa da, što više, pa... Darko, možeš i utišati ove ulijeze ovdje. Evo, Muljez, predsjednik, to je Nikola Jovanović i Jovana Laživica. Ovo su tri dragi gledalci, najljubomornije osobe u kući. Mi širimo ljubav, ali vi samo mržnju, tako je. Dobro, hvala ti, Uroše, na ovoj observaciji. Pozdrav i za tebi, za Tiršovu. Pozdrav za Tiršovu, svrake, svraćate malo ojako. Ajmo skakavci gore dole. Hajde da čujemo i Maju. Dobroveče, Majo. Ja, jel? O, Darko! O, Maki! Pa, dobroveče, kako si? Dobroveče, ali se mi poznajemo, ali se ne poznajemo? Naravno, se poznajemo. Dobroveče, Ivani i naravno svima koji su u studiju, dragi gledalci. Dobroveče, tebi, Majo, prelepo izgledaš. Hvala, takođe. Hvala. Pričali smo o Aneli i Janjušu, čula si šta kažu njih dvoje i na koji način iskazuju zapravo svoje osjećanja. Videla si da su ušli u zvaničnu vezu. Kako ti, što bi Žana rekla, gledaš to sa tvoje tačke gledišta? Pa vidi, ja naravno želim svu sreću svakome ko uđe u vezu. Ali? Ne, nemam nikakav problem sa tim. Moje emocije ne postoje da bih ovo imala.